Mako, još malo ostalo do prvenstva. Da. Prvenstvo je trebalo da počne 18. 19. ali je odloženo za nedelju dana. Prvo kolo je trebalo da se igra sa ekipom iz Kučeva, ali za koliko imamo informacija, ekipa Kučeva je odustala od takmičenja, tako da ćemo u prvom kolu biti slobodne, a drugo kolo dolazi nam ekipa Petrova Radina. Pa šta to govore, vidiš, Kučevo odustalo? Očigledno da je sve rovito kad je u pitanju ženske rukomet. Takva je situacija trenutno u našoj zemlji sa rukometom. Čim reprezentacija nema uspeha, rukomet je upad. Evo, to se vidi, mi smo pokušali da dovedemo nekoliko igračica, ali ponuda je toliko slaba da smo na kraju odustali i rešili da igramo. Ja smo bili u kontaktu stalno. Da. I žalila si se da ne može, zvala si jedne, zvala si druge. Nažalost, da ironija bude veća, ti sad imaš slabiji tim nego što si imala. Jelena je otišla, da, uvijek. Ima tu neke dečice koje su porasla, koja su malo starija, pa možda se nešto tu iskoristi, ali nije kako je bilo. Pa nije kako je bilo, slabiji smo, Jelena je otišla u ekipi na ISE. Pa sa jedne strane možda je i bolje tako da vidimo sa našim igračicama, da se pruži šansa mlađim igračima, jer one će naslediti ove starije, tako da stiču iskustvo. Pa Bože moja, kada bude drugi deo prvenstva, pokušat ćemo da vidjet ćemo kakvi će biti rezultati. Ako ima potrebe za dovođenjem igrača, onda ćemo opet pokušati. Ja smo također govorili o tome da je ova liga skuplja. Jeste. Da imaš putovanja. Jeste, liga je mnogo skupa. To su putovanja, evo da vam kažem, Ada, Petrova Radin, Vojvodina. Veći deo je sve, da. Jedino je ekipa iz Prokuplja tu blizu i Zaječar, sve je ostalo, veći deo Vojvodina. Dobro, da ne pitam ima li para. Pa, znaš kako se ono kaže, za pare ne brinite, pare nema. Pa, veoma malo su ostale novčana sredstva. Nadam se da sada kada bude rebalans budžeta, opština sagleda... A to očekuješ, a? Očekujem ako da opština sagleda našu situaciju, jer stvarno je liga skupa i kao što znate, putovanja su veoma daleka. Pa Bože moj, izgurat ćemo nekako, nadam se. Mako, da ti nismo u košu, samo napred, ima tu mnogo djece, ove starije su još uvek tu, svaka im čast. Da. Mislim, starije, pre svega po karijeri, da. Ovako još uvek mogu. Vidjet ćemo, Mako, napred, hvala. Hrabro, hvala, bit ćemo uz vas. Hvala.